a priče nekih ljudi koji onako defetistički nastupaju su da zapravo da je, naravno to opet to neko parafraziranje vere i siguran sam da se nećete složiti sa njihovim stavom, da je Bog dozvolio da planetom Zemljom rukovodi Satana, demon, Lucifer, nebitno, đavo, i da je on ovde gospodar i da je njemu to maltene Bog dao ovde, da on može nama da gospodari, a da smo mi Božiji kada umremo. I kao vidite zašto ima patnje po svetu, evo sad ima ovaj rat u Ukrajini, ne znam, pa tamo, ne znam, u Africi se ona deca ubijaju, pa ne znam, ovi uragani, zemljotresi sad što su bili i u Turskoj, u Siriji, pa ovde kod nas šta se sve dešavalo i šta se i dan danas dešava srpskom narodu, da je to zato što kao đavo vlada svetom. U ovom svetu prisutan i Bog, a prisutan i đavo. Prisutni su anđeli, prisutni su i demoni. Jer Bog nikome ništa ne sprečava. On poštuje našu slobodu. Međutim, on je poslao svoga sina i sin je preneo to znanje. Znači, apostoli su obišli celu civilizovanu vaseljenu u to vreme. A to je Azija, Evropa i Severna Afrika. Tada u tom trenutku su na tim kontinentima je bila civilizacija. Amerika, Severna, Južna Amerika, Australija, to nije. Novi Zeland, ne znam, tamo. To su bili ljudi koji su bili apsolutno Božji ljudi, koji su bili savršene duše, ali nisu bili spremni još uvek da prime učenje. Ovi ovde, pogotovo u centru sveta, to je bila Palestina i dan danas je zapravo Jerusalim centar sveta u suštini, je Gospod Bog došao, inkarniran u telu, shvativši da je čovek starozavetni i prestarozavetna i prepotopski odstupio od Božjeg zakona i da strada. I zato u jednom trenutku potresnom dolazi Sin Božji koji nama dolazi i donosi zakon. I svima je on propovedan. Neko ga je prihvatio, neko nije. To je kao i u svetu. Postoje zakoni. Ako si prihvatio zakon ili pravila, stvari će kako dobro. Ako ne prihvataš pravila, recimo u saobraćaju, postradat ćeš, brate, proćeš kroz crveno, oduvaće te neki šleper. I sad neko će reći, a što je, ne znam, predsjednik Republike dopustio da šleperi idu ulicama? Pa mislim, tako je. Ali ti ćeš pratiti pravila i propise i nećeš postradati. Šta više, imaćeš velike koristi. Taj šleper će ti doneti, ne znam, koliko tona ogreva ili nečega, to ćeš da iskoristiš. Tako i ovome. Mi imamo Božji zakon. Ali ljudi iz nekog tajanstvenog razloga neće da slušaju Božji zakon. Sve žive zakone će slušati. I države, i vojske, i policije, i zakone prostitucije, i zakone narkomanije, i dileraja. Ali neće Božji zakon. Jer kažu, eto, Bog je Bog, on treba i bez našeg, ne znam, nečega da čini ono što je Bog i da bude u svetu raj. Pa nije tako. I Bog je dopustio da demonske sile tu budu, da se prepozna zapravo, što kažu, ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. Tako da nama je dato zlo da bi ga prepoznali, da bi ga se odrekli, da bi ga odbacili svoga života, da bi bili na strani svetlosti, pravde, dobrote, vrline, Božjeg zakona. I samim tim smo mi već radosne jedinke. Plus što nas Božja blagodat nagrađuje time. Jer moral i etika nisu ništa drugo nego do štit i zaštita i priziv Božje blagodati. A Božje blagodat je nadkosmička sila, nadkosmička energija koja održava ceo univerzum u skladu, pa i nas. I tu postoje zakonitosti. Znači, moralni kodeksi i etika su tu zapravo da nama pomognu da mi prizovemo Božju blagodat, da se ona useli u nas, a zatim i da je sačuvamo.
Prema tome, život je jedna, možemo reći, možda jedna surova igra. Ali surova u smislu što smo je mi napravili surovom. Ali je i veličanstvena, predivna je. Nama je sve dato. To ti kao kad bi rekao tamo neka banda ili neki drugi narod zao je krenuo ka našoj državi da nas okupira, da nas siluje, da nas pljačka. Ali, ljudi, ne brinite. Recimo, kao kad bi sada Srbiji, recimo, odlučili su, ne znam, kosovski Albanci, rekli su ne možemo više se petljamo sa Srbijom, uzet ćemo stvar u svoje ruke i idemo da zauzmemo Beograd i da pobijemo sve srpske glavešine. I sad mi kapiramo, nije naivna stvar. Međutim, dođu recimo Rusi ili Amerikanci, svejedno, i kažu Srbije, ne sekirajte se ništa, dobit ćete najmodernije oružje, najsavremenije oružje. I ako ga iskoristite, daćemo vam i instruktore, daćemo vam i municiju, sve. Sve ćemo vas naučiti na vreme, pre nego što Šiptari krenu. Ili Marsovci, ili bilo ko. I čemu panika? Što bi se mi onda bunili što postoje Šiptari ili zli ljudi ili, ne znam, Marsovci, ako neka druga, veća sila nama daje sve čime mi možemo se odbranimo. Prema tome, ima loših stvari u svetu, ali ja zato imam moćnu silu koju meni Bog daje kroz molitvu, liturgiju, pričašće, ispovest, čitanje Svetog pisma, dobra dela, da ja na taj način budem maksimalno zaštićen i ne samo zaštićen, nego da imam silu protiv zlih sila da mogu čak i drugom da pomognem. Prema tome, neka ga zlo, neka ga, ono nam tu daje snage da budemo još jači. Ali mi ćemo zato uz Božju pomoć to zlo da pobedimo. Ja duboko verujem da će tako na kraju sveta i biti, ali kako bude, neka to prepuštam budućim generacijama.